Povodom Svetskog dana pozorišta, Aranđelovački centar za kulturu i osnovna škola Svetolik Ranković danas su u holu škole organizovali pozorišni čas sa poznatom dramskom umetnicom Ljiljanom Stjepanović. Najpre su učenici ove škole pokazali svoje glumačke sposobnosti i pred drugarima, nastavnicima i glumicom su izveli nekoliko skečeva. Kako smo tek bili stešnjeni na platformi? A kako je taj lik imao glup i smešan izgled? Šta je tek uradio? Odjednom dođe mu da se svađa s nekim starkeljom koji ga je zamisli tog fićfirića navodno gurkao. Zvisni ga! Ošajdari ga! Ujedi ga za batak! Ali jok, popišmanic, vrat mu se skrati. Nacrto se na stolicu. He, moj brajko. Kako nemam neku namjeru da se ženim? Sad, kad mi je pukla ovo sa nastavnicom srpskog. Ljiljana Stjepanović ih je sa puno pažnje slušala i sve ih je nagradila velikim aplauzom, a zatim je i rekla da su odlični glumci i da se u nekome od njih krije veliki talenat. Govorila im je o svojoj glumačkoj karijeri, ali i o tome šta je pozorište. Presrećna sam što sam ovo odgledala i što vidim da ima nade da će ovde biti i haj glumaca, a? Vidim da to volite i da to radite s ljubavlju, što je najvažnije. Evo, ja ću vam reći nešto malo o sebi. Ja se ovim poslom i pozorištem pre svega bavim mnogo, mnogo godina, više od pola veka, što amaterski, što profesionalno. Samo profesionalno, 48 punih godina, ubrojal sam matura. Ali sa velikom ljubavlju. Znači, ako volite nešto, deco, morate da se izborite za to. I Bog će vas pogledati i dati vam šansu. Ali morate da budete uporni, da istražujete po sebi, da puno čitate. Pozorište nije imitacija života, kako ga nazivaju. To je zaista, verujte mi, deco, život. Ne kaže se džabe za pozorišne daske, daske koje život znače. Meni zaista život znače. Glumac, kad izađe na scenu, bez obzira da li ga nešto boli, da li ima neki problem fizički, ništa to ne osjeća. Adrenalin odradi svoje, ti si neko drugi, zaboraviš na bol, nema kijanja, kašljanja, ne postoji, znači ta bolest je ostala sa onom osobom koju ste ostavili u garderobi i iza scene i iza zavese. Dakle, vrlo je lekovita ta umetnost, verujte mi, deco. Ja se od malih nogu bavim ovim poslom. Imala sam sreću da sam već u drugom razredu osnovne škole jako dobro čitala, jer nam je otac puno čitao i bratu i meni, i terao nas i da mi čitamo. To je savjet da što više čitate, ne da drndate telefone, nego da čitate, jer tako obogaćujete dušu. I učite se i dobrim stvarima i lošim stvarima. Dakle, već u drugom razredu osnovne škole jedna ekipa iz Radio Beograda je došla, išla po školama i eto, ja sam imala sreću da mene izaberu. Ja sam snimala već u drugom razredu osnovne škole Dobro jutro, deco, za Radio Beograd. To mi je prvi ovako izlet bio u glumu. A prvu pozorišnu predstavu već sam se naravno odmah prijavila u grupu, radio grupu dramsku Bate Miladinovića u Radio Beogradu i prvu predstavu smo već pravili, ja sam bila tu negde kao vi otprilike, sedmi, osmi razred. Igrala sam majku jer sam uvek imala ovaj glas malo dublji, a i bila sam krupna pa sam uvek igrala malo zrelije likove. Igrala sam majku u predstavi Srećni dani. To je negde nešto, ima i simboliku. Pa srećni ljudi, pa bolji život, pa porodično blago, pa tako, ima sve nešto. Ništa to nije slučajno, jel da? Dovede negde do ispunjenja i do potpune sreće. Što se pozorišta tiče, sa velikim zadovoljstvom sam prošetala kroz mnogo likova, skoro preko 200 likova sam ja odigrala u svojoj karijeri. Naravno, igrala sam i negativne osobe,
i bežala privatno od tih nekih osobina, to vama isto savjetujem ako igrate neku, ako se budete bavili tim poslom, da izbegavate te loše osobine, a da prihvatate dobre osobine dobrih pozitivnih likova. Sudbina je htjela da završim u pozorištu na Terazijama koje se bavi komedijom i mjuziklom. Mi, naravno, glumci, imamo pre svega završenu akademiju, bavili smo se nekim osnovnim stvarima, što je vaša nastavnica to divno objasnila, znači i jezikom, govorom, naravno, raznim dijalektima. Fizički su nas spremali i za plesove razne. Jedino mi je žao što nisam naučila, nisu me naučili da jašem konja. Ali eto, nije bilo konja u blizini akademije. Inače, sve drugo smo učili, čak i mačevanje, imali smo predmet mačevanja. Znači, vrlo, vrlo bogata nastava i vrlo zanimljiva. Prosto želim da vas malo podstaknem, da poželite da odete i da probate da budete primljeni na Akademiju za pozorišnu umetnost, odnosno Fakultet dramskih umetnosti, kako ga sad zovu. Zatim je glumica izvela monolog iz predstave Gospođa ministarka. Glumica Ljiljana Stjepanović se bavi i pisanjem pretežno poezije. Učenicima je pročitala nekoliko pesama iz zbirke dečjih pesama Ljudac, koju je posvetila starijoj unuci Kseniji. Zaljubljena, kraj kuće mi često prođe jedan aca s rolerima. Meni sreća tad nadođe, srce grudi mi nadima. Kad bi stao da mu kažem da frizuru lepu ima, da pogled je njegov svaki meni pesma, stih i rima, ili kad bi tu predamnom napravio piruetu, divljenjem bih pokazala da je najbolji na svetu. I dok moja duša vene, baš ga briga, on prolazi, da li uopšte vidi mene, šta da radim da me spazi? Rolere na noge, kačim, u susret mi ide aca, ali pogled se moj zamrači, za ruku ga drži daca.